Pozdrav ljudi, da nastavimo priču vezano za Ragna MIG 204 Tech. Kombinovani aparat koji ima MIG zavarivanje, odnosno CO2, ima TIG, AC/DC i ima elektrodu. E sad, ja sam njega probao za MIG zavarivanje, probao sam ga za crni materijal, probao sam ga za aluminijum i to mu radi bez problema, znači tu nema govora. To za šta je namenjen aparat je 200 ampera, što je dovoljno recimo do 5 mm za neki ozbiljniji rad. Može da zavari deblje, naravno, ali ne bi trebalo da bude 10 mm dužinski, recimo metar i tako dalje varovi. Kratki varovi, 10 cm, bez problema može zavari i deblje. Znači, rekao sam već, 3 do 5 mm optimalna primjena. E sad, ostalo mi je da ga probam za DC i za AC TIG. Sad tu imam neke komade materijala, recimo 2 mm neke cevi, kutijaste cevi, i to ćemo da probamo sad, da vidimo kako radi u DC TIG-u. Čisto samo proba, a naravno veština ostaje zavarivačima da prikažu majstoriju kad ga koriste. Ajde vidimo prvo ono što je bitno, da vidimo podešavanja za TIG. Prvo DC, pa onda AC. Da ga podesimo, za to što nam treba. Da ga podesimo za to što nam treba, znači rekao sam, debljina materijala je negdje 2 mm. Debljina materijala je 2 mm i sad idemo, znači odabran je, idemo ovako. HF TIG, naravno možda se, tu je bilo MIG Synergic, MIG Manual, Lift TIG, u nama treba HF TIG. Dobro, sad tu neki parametri, šta imamo tu, HF TIG, 2 takta, DC, no puls. Idemo u podešavanja, znači odabrano je DC, jednosmerna struja za crno ili za prohrom. Puls je off, isključen. Trigger je 2 takta, znači držimo taster dok varimo. Predgas, početna struja, vreme rasta do struje za varivanje. 70 ampera je struja za varivanje u ovom slučaju. Hajde probat ćemo na 70 ampera da vidimo kako će to da se ponaša. Trebalo bi otprilike da bude, ajde vratit ću to na 60. Po nekom mom iskustvu trebalo bi da bude 30 ampera po milimetru. Sad to ne mora da bude tačno. Ne mora to da zavisi od materijala, od širine materijala, od vrste materijala, od razne situacije, ali otprilike 30 ampera po milimetru. Ajde da vidimo dalje. 3 sekunde, završna struja, za vreme pada. To završne struje, to se obično koristi te 3 sekunde vreme pada kad se završava var, a onda on polako gasi luk i ona rupica koja ostaje na kraj može lepo da se popuni. Ali naravno to je veština pre svega u ruke. Aparat pruža mogućnost da se to odradi, ali veština samog zavarivača. Završna struja i post gas 1 sekunda da zaštiti var kad se isključi luk. Znači to je podešeno na 60 ampera, HF TIG 2 takta, DC, nemamo puls, 60 ampera i sad ćemo mi to da vidimo kako će onda se ponaša na tih 60 ampera. Da li može ili treba malo više i jednostavno probamo ga, ništa spektakularno. Tako. Malo zaštita, nije na odmet i uvek je poželjno. Rukavice, kad je TIG za varivanje u pitanju, za crni materijal nije toliko strašno, ali kad se radi aluminijum, trebalo bi da se nosi maska za disanje. Obavezno. Ako se radi ozbiljnije, ako se radi duže, ako se radi profi, onda obavezno maska. Obično probam malo da li ide gas, da ne zeznem Wolfram i ništa, možemo da probamo.
U principu lepo radi, ima finu mirnu struju i nema smetnje što se tiče toga. Lepu struju ima, lepo mirna struja, nema da varira. Možda bi trebalo malo jače, 65, i ovo je dovoljno, ali može jače da se proba. To je sasvim ok. Sad ima još jedna stvar, a to je pulsno. Ako treba da se odradi neki tanji materijal, onda puls spašava stvar. Samo da vidimo kako se podešava puls. Evo da vidimo kako se podešava puls. Opet idemo na podešavanja. Puls. Ima i spot za varivanje. Puls on. Znači uključen je puls, trigger 2 takta. Ajde stavit ćemo to na 4 takta. Da ne držim taster. I idemo dalje. Ova podešavanja su ista. Dok ne dođemo do struje za varivanje. Sad. Struja pulsa ili struja za varivanje. Trebalo nam je negde 60 ampera, 65 ampera, konstantni rad. Sad, ako se radi puls, onda struja treba da bude veći. Struja pulsa treba da bude veći. U ovom slučaju idemo na 90, da bi zavarili isti materijal. Ako je tanji materijal, naravno treba da bude
E sad, pozadinska struja ili osnovna struja je 30 ampera, znači otprilike 1/3 od struje pulsa. To je recimo ok podešavanje za početak. I onda imamo frekvenciju od 1 Hz. Frekvencija od 1 Hz, to je opet ok za početak. Širina pulsa je 50%, znači jednak je puls i jednaka je pauza. Isto trajanje imaju. Vreme pada do završne struje i post gas. To je sasvim ok podešavanja za puls. Znači, TIG HF 4 takta DC pulsno. Sad ćemo da vidimo sa tim šta možemo da uradimo. Naravno, puls se koristi kad su tanji materijali u pitanju. Recimo 1 mm ili nešto još tanje, 0,5, onda obavezno treba puls da bi mogao da se vrši prokrom, recimo debljina 0,5, onda se podesi puls. Recimo bilo bi 60-20, recimo, za taj prokrom. Ili na konstantnu struju, na mirnu struju, recimo oko 40 ampera, 30-40 ampera. A u ovom slučaju, pošto je 2 mm debljine, na 90 ide na 90 struje pulsa i na 30 osnovna struja. I to su otprilike uklapano. Naravno, ide od situacije do situacije, znači podešavanje od situacije do situacije. Možda bi struju pulsa mogli da podignemo i malo više, na 100. To bi bio puls, u ovom slučaju 100 ampera. 100 ampera puls, 30 ampera pauze i to se uklapa se za 2 mm debljine. Završava posao. E sad ima još jedna varijanta, a to je spot. Hajde vidimo taj spot. Može da bude jako koristan.
spot ili tačkasto zavarivanje, to može da bude jako korisno. Ajde da vidimo opet kako se to nalazi. DC, puls, off i onda idemo na spot. Znači, isključen je puls, ali opet ćemo da radimo pulsno, odnosno tačkasto. I sad imamo tu početnu struju, ne početnu struju, predgas, struju zavarivanja i imamo vreme zavarivanja koje sad stavljamo na 1 sekundu. To bi bilo korisno za jako tanke materijale. Znači za jako tanke materijale jako korisna stvar. Stavit ćemo, ajde sad, pošto je deblji materijal, stavit ćemo na 1 sekundu. Znači, trajanje pulsa i 0,5 sekunde pauza između pulseva. Tako da, to je što se tiče, i sad ćemo to da probamo. To može da bude jako korisno. To može da bude jako korisno. Ajde, stavit ćemo struju pulsa na 100. Struju pulsa na 100. Ajmo još malo, da vidimo. Taj puls, odnosno tačkasto, spot, bi bio koristan za tanke materijale. Za tanke materijale 0,5 mm, jer može da se podesiš koliko će da traji, koja će biti amperaža. Naravno, to može i pulsno da se podesi, ali ako se prebaci na pulsno, ali u ovom slučaju ako je tačkasto, onda može da tačka po tačka da se pravi. To je još jedno uđe, onda se dobije jednostavno uži var jednostavno može da se dobije, znači jednostavno manja širina vara. Tako da to su još neke mogućnosti, to su još neke plus mogućnosti. Tako da u principu nisam ja tu probao sam neku debljinu materijala da to lije, ali u principu probao sam da i te funkcije koje on ima jednostavno rade i završava posao. Naravno, gorionik koji dolazi uz njega ima potenciometar na rukohvatu, tako da to je jedna korisna stvar, jako korisna stvar. To je to, u sljedećem videu će biti proba za aluminijum, znači probat ćemo ga za aluminijum.
Tako da, to je interesantno. Ovo crno ili prokrom, to u suštini i nije problem, samo je potrebna veština, jednostavno veština ruke. A za aluminijum više stvari treba da budu, da se pogode amperaža, struja, širina čišćenja, frekvencija i naravno veština. Tako da vidimo se u sljedećem videu.